E, zdravo! Da, imamo je slabije svetlo, ali... Vidi, ja vidi. Sijem u mraku, mogu da učiti. Sijaš u mraku? Ale, ale... Sijaš u mraku? Ćao! Zdravo, zdravo! Ćao! Sijaš u mraku? Ale, ale... Kako si, druže? Ja sam na poternici. Jedni belog luka, ja, čajete. Ja sam na poternici. Poternici, brava. Zdravo, druže. Bravo, kako je? Odlično. Malo je svetlo zatamljeno, ali... Da, da. Ali bit će bolje. Ali, čoveče, bila svarke, nema, čoveče, kurci s njima. Gde imaš? Pa u slombi ujebio, da,